U toku nove igrice u Beloj kući, voditelj Dragan Marinković Maca prozvao je Dalilu Dragović. Ona je počela sa opisom zagonetnog zadrugara, ali je promašila temu, pa je morala da počne iz početka. Osoba ima samopouzdanje i smatram da je lažno, jer dosta vremena voli da provodi na ogledalu, tad hrani svoj ego. U vezi se pokazala kao neko ko je lažno branio neke stavove, a sve vreme je mislila da su loši stavovi i ponašanje, pa je sama počela da prebacuje loptu na tu osobu. Smatram za tu osobu da ima jako dobru dušu, ali želi da se predstavi loše i arogantno, a to nije. Ima dozu humora u sebi, ali zbog svih situacija to ne može da ispolji. U ljubavi je jako odana i verna, ali pogrešno stupa u veze, govorila je Dalila. Mensur, rekla je matora. Mensur, ali se ne bih složila da se stopi sa većinom, dodala je Milica. Osmačić, glasao je Dejan. Matora, rekao je Đedović. Mensur i Mateja se najviše gledaju u ogledalo. Reći ću, matora, glasao je Fran. Stefan Karić, rekao je Karić. U izboru su matora Mensur i Mateja, a reći ću Mensur, glasao je car. Mensur misli da je to Stefan Karić, dodao je Ajdar Pašić. Jel moguće da niko nije pogodio? Niko ovo ime nije rekao, našalio se Maci i najavio reklame. Dalila je napisala Mensur, hvala Dalila, rekao je Maca nakon reklama. Ja nemam lažno samopouzdanje, dobacio je on.